Čekaj mene, moj plavi druže. Stigao sam. Pa šta ćemo danas da radimo? Kako je to pitanje šta ćemo danas da radimo? Šta bi mogli da rade utići koji menjaju boje? Lepo kažeš, mi smo utići koji imaju sposobnost da promene boju. Pa hoćemo li na jedno kupanje u vruću vodu? Možeš ti prvi. Evo me, krećem. Opa, kakva promena boje, totalna promena iz narandžastog u žuto. Evo i mene dolazim, kakva ponovo promena, ovaj plavi autić je postao potpuno beo. Neverovatno, stvarno. Idemo dalje, druže, da li ćemo sada ponovo do hladne vode? Ja mislim da bi to bila dobra ideja. Hop. Ponovo sam postao narandžast. Kakva totalna promena. Pa ovo je prava uživancija. Menjati boju po želji. Samo je potrebno imati malo hladne i malo vruće vode. Čekaj me, narandžasti brate, stižem za tobom. Evo me odmah. Hop. Pogledajte, ljudi, ovu promenu, ponovo sam postao potpuno plav. Kako je to moguće, kako je lepo biti autić koji menja boje. Brrr, hladna voda je prilično hladna, a i ova vruća je prilično vruća. Hoćemo li još po jednom? Da, zaista je bilo veoma lepo. Hoćeš ti prvi, ajde ovog puta ti prvi, da vidim tu promenu iz plave u belu. Hop. Stvarno si se potpuno promenio, baš ti lepo stoji ta bela boja. Evo me, stižem i ja, postaću za tili čast žuti. Kako si lep tako žut, čoveče, ne mogu da verujem, odakle ti ta lepa žuta boja. Šta da ti kažem, samo je dovoljno okupati se u vrućoj vodi. Idemo malo do hladne vode. Spreman? 3, 2, 1. Hapa! Potpuno plav. Hajde, čekam te. Evo me, stižem. Iz žute u narandžastu. Kakva promena. Brrr, baš je hladna voda, ali samo takva i omogućava promenu boje. Neka moja ideja je da se sada obojimo do pola. Kako to misliš do pola? Pa, da se potopimo u vruću vodu samo do polovine, da budemo polu plav, polu beli. Hajde da probamo. Zaista moćno. Očekujem i tebe, moj druže. Ha. Neverovatno, kako je ovo lepo. Polu oranž, polu žuti kombi. Hoćemo li sada da se malo raskladimo? Da. Evo me, stižem za tobom. Postaje previše hladno, da li možemo jedan skok u vruću vodu? Evo me, stižem. Kakva promena. Ali ovde postaje previše toplo. Možemo se malo da se malo osušimo pa ćemo ponovo. Moja naredna ideja da se opet obojimo do pola, ali ovog puta bočno. Hajde, probaj prvo ti. Da, zaista fenomenalno. Ko bi rekao da je ovako nešto moguće? Ko bi rekao da je ovako nešto moguće?
Ajmo još po jednom da se utoplimo. Pa odmah idemo na rasklađivanje.